Emocije koje najčešće koristimo u životu, to su bol, sreća, tuga, radost. Ali ne samo izgovorene emocije, već emocije koje pokazujemo, a emocije uglavnom pokazujemo pogledom, telom, rukama. Koje su to najčešće emocije koje koristimo? Ajde da čujemo moje sagovornike. Koje emocije najčešće pokazujemo zavisi od smo vaspitavani, odnosno koje smo emocije naučeni u porodicama da pokazujemo. Kod nas postoje još uvek razlike između vaspitavanja dečaka i devojčica u pogledu ispoljavanja emocija. Devojčice se vaspitavaju da budu emocionalno ekspresivnije, otvorenije, da budu intuitivnije, da imaju više empatije za potrebe drugih, i jer se one ostvaruju u smislu negovanja porodičnih odnosa i te osobine su im potrebne. A dečaci se vaspitavaju da budu nezavisni i da se ostvaraju u ulogama van porodice i zbog toga se vaspitavaju da ne pokazuju otvoreno svoje emocije, znači nisu emocionalno ekspresivni, da ih potiskuju, da ih prikrivaju, da bi upravo postigli tu svoju nameru i cilj da postanu poslovno uspešni. Što se tiče načina ispoljavanja emocija i toga koje emocije ispoljavamo, to zavisi takođe od emocionalne pismenosti. Da li znamo kako, da li smo svesni svojih emocija, da li znamo kako ćemo da ih imenujemo, da li znamo kako one utiču na druge ljude i na koji način ih produkujemo. Prema tome, sve to zajedno, i emocionalna pismenost i učenje u okviru kulturoloških stereotipa odvija se tokom odrastanja u porodici, ali ono što je jako važno i što želim da istaknem jeste da se veštine emocionalno pismene komunikacije mogu treningom takođe unapređivati. Kada govorimo o stilovima komunikacije, možemo da primetimo da pored umerene komunikacije, razumne, s jedne strane imamo i onu drugu stranu, a to je jedna agresivnost. Agresivnost je nažalost prisutna i u medijima. Ti stilovi komunikacije postaju u društvu nažalost primarni, ali zbog čega i kako, najbolje da čujemo moje sagovornike koji su tu stilovi komunikacije koje se u društvu najčešće primenjuju. Kada govorimo o stilovima komunikacije i o njihovom korišćenju u našoj kulturi, ponovo bih povezala stilove komunikacije sa emocionalnom pismenošću. Naime, emocionalno pismene osobe koriste asertivni stil komunikacije. One otvoreno i na direktan način iskazuju svoje potrebe, osjećanja i mišljenja, uz uvažavanje i poštovanje i svojih potreba i potreba sagovornika. Kada govorimo o asertivnoj komunikaciji, ona ima još neke karakteristike od kojih bi istakla to da asertivni stil komunikacije ima tendenciju da osoba čuva svoje granice od mogućih manipulacija, odnosno zloupotrebe od strane drugih. Asertivna komunikacija se kao i emocionalna pismenost može uvežbati treningom. I trening asertivne komunikacije omogućava da se razvije samopouzdanje i samopoštovanje u odnosima prema sebi i drugima, da se razvije bolja tolerancija na konflikte, na frustracije, da se nauče emocionalne i socijalne veštine koje su potrebne za konstruktivno rešavanje konflikata. Kritiku primamo od svojih roditelja, pretpostavljenih prijatelja. Imamo i filmske kritike koje mogu biti pozitivne i negativne. Kako i na koji način se upućuje kritika, a na koji način je primamo, sve zavisi od osobe i načina komunikacije. U našem kulturološkom okruženju se češće susrećem u svojoj praksi sa nekonstruktivnim načinom upućivanja kritike. To su takozvane manipulativne kritike koje imaju za cilj da ili omalovaže osobu, obeshrabre je, sapletuje, onemogućuje je u ostvarivanju nekih njenih ciljeva. Da bi kritika bila konstruktivna, ona pre svega treba da bude dobronamerna. Odnosno da onome koga kritikujemo ponudi mogućnost za nalaženje novih rešenja.
Osim toga, konstruktivna kritika sadrži najpre realnu pohvalu nekog ponašanja koje je osoba uradila, zatim veoma jasnu i konkretnu pokudu ili kritiku konkretnog ponašanja na koje treba osobi da ukažemo i na kraju predlog kako bi to sve moglo da se promeni. Kada govorimo o konstruktivnoj kritici, takođe je važno da jezik kojim je upućujemo, kojim se koristimo, bude jezik nenasilne komunikacije, tako da se uvek odnosi na ponašanje, a ne na osobu i ne postoji nikakva vrsta etiketiranja kada je u pitanju konstruktivna kritika. Svako je od nas u životu više puta došao u konflikt. Kada uđemo u konflikt, svakako gledamo da taj konflikt rešimo na što bezbolniji način, da jednostavno ne bude povređenih, što emotivno, što fizički. Pa kako i na koji način treba rešavati konflikt? Kada kažemo konflikt, veoma često stoji neka negativna konotacija iza toga. Ljudi se boje konflikta, ljudi se plaše toga da će i konflikt udaljiti, distancirati ili možda da će čak doći do prekida komunikacije. Međutim, konflikt ne mora uvek da ima negativnu konotaciju i postoji i mogućnost konstruktivnog rešavanja konflikta. To je kada takva mogućnost postoji, kada ljudi odluče da budu saradnici u rešavanju, a ne suparnici i kada ne žele da nametnu onoj drugoj strani svoje ideje, svoje rešenja, već su spremni da traže kompromis. Dakle, konstruktivno rešavanje konflikta jeste zapravo traženje zajedničkog kompromisa u kome će obe strane na kraju biti zadovoljne novim ishodima ili novim rešenjima. Koliko reči za emociju? S jedne strane imamo reči vezane za bol, a s druge strane imamo reči vezane za sreću. Svakako da svi težimo onoj lepšoj strani, a to su reči za emociju sreće, ali nažalost neizbežan je i bol. Koliko emocija, toliko reči. Postoji jako mnogo emocija i jako mnogo varijacija na jednu te istu emociju i zbog toga su emocije oduvek bile izvor inspiracije umetnicima, slikarima, pesnicima i tako dalje, da bi izrazili rečima ono što jedna emocija može da sadrži. Veoma je teško dati bilo kakav spisak mogućih reči koje upotrebljavamo za emociju, ali ono što bih ja rekla jeste da emocionalno pismena osoba ume da razlikuje šta emocije jesu i šta emocije nisu. Tako emocionalno pismena osoba zna da emocija nije isto što je osjet. Osjet je nešto što imamo, što je povezano sa čulima, što takođe predstavlja neki fiziološki korelat emocije. Naprimjer, imamo osjet toplog ili hladnog kad imamo neku emociju. Međutim, to nije isto što i emocija i recimo osoba koja osjeća strah može istovremeno da osjeća hladnoću. Pa ako je sramota da kaže da se plaši, ona će reći hladno mi je. Zatim, emocije nisu isto što i ponašanje. Osoba koja se ponaša agresivno, znači ne možemo da kažemo da je ona samo ljuta, možda je veoma besna, znači moramo da razlikujemo tačno emocije od ponašanja i moramo da razlikujemo emocije od sudova o emocijama. Kada kažemo osjećam se nekako glupo, to je sud o emociji, mi ne znamo zapravo kako se ta osoba osjeća. Možda se stidi, možda je nešto uznemirena i tako dalje.